Na casting sam zakasnio skoro pola sata. Ti si otišao u Potteru, da, i tamo si zavalio. Ko te zvao za tragača? Zvali su mi ljudi iz produkcije Adrenalin koji rade taj kviz. Na casting sam zakasnio skoro pola sata, nekih 20 minuta. I sad, čim sam zakasnio toliko, to zapravo znači da nisam bio mnogo entuzijastičan. Aha. Jer ti ono, kada si, kada imaš, misliš da je ono, samo treba da se povišeno dođeš pola sata ranije, znaš. A ovdje sam ono zakasnio, brale, ubi Bože, bilo me sramota. Ali kad se kamera uključila, toliko mi je legla ta neka pitanja koje sam dobio u smislu razgovora, a onda su mi testirali kvizaški, da sam odmah znao da je to to.